Zdravo svima, dobrodošli nazad i dalje smo ovde sa našom olimpijkom Aleksandrom Perišić. U ovom delu bismo malo voleli da saznamo ko je Aleksandra u privatnom životu, kako funkcioniše svakodnevno, kako se nosi sa stresom, šta radi za svoje zdravlje i slično. Pa, hajde onda da počnemo od ovog opet očiglednog dela. Neminovno je da se tvoj život sada menja i da će se tek menjati kako više budeš radila u profesionalnom smislu na sebi. Kako bi rekla da je ovo promenilo tvoj privatni život? Pa samo što kao možda više ljudi zna o meni, ali ja se nadam da se kao to ja neću promeniti, nego mislim naravno drugi ljudi će se verovatno menjati, ali ja ću se truditi da ostanem ista i mislim ako jedino što bi menjala kod sebe da budem bolja verzija sebe, tako da rastem i da učim neke nove stvari, ali mislim ja ne bih želala da se menjam nešto, da budem drugačija, mislim da sam ovako sasvim okej. Okay. Hajde malo da se vratimo unazad. Pričali smo i o osnovnoj školi, srednjoj školi. Da li se, eto sada, kada razmišljaš o tom periodu, kako si uklapala školske obaveze, eto tada osnovna, srednja škola sa sportom? Pa stvarno teško, jer opet vi ako želite se bavite profesionalnim sportom, to znači eto dva treninga, nekad takmičenja su od petka ili ti ajde četvrtka do nedelje, u ponedeljak opet ne odete u školu i dođete kasno i sve to, i onda nekako dosta trebalo je razumevanja da se ima, da. I trebalo je eto kad ste u školi da pokušate sve da uhvatite šta, kako, gde da se odgovarate da bi kada imate takmičenja imali razumevanja i da bi vas pustili, tako da bilo je jesu teško. Jesu li imali razumevanja? Jesu, stvarno jesu, svi i osnovna i srednja škola imala baš veliko razumevanje i podržavali su me. Izlazili su mi u susret i ono, stvarno sam imala punu podršku nekako, valjda kada se znala od malena da ću da napravim neki razum. Svi su navijali za tebe. Jel tebe to stresiralo? Te stresiralo što si morala da izostaješ iz škole? Pa jeste u neku ruku, mislim ja sam voljela taj sportski život i voljela sam to društvo u sportu i ono, išla sam tim putem i nekako bilo mi je krivo što nisam tu sa svojim kao generacijom i svojim društvom iz osnovne i srednje škole, ali nekako opet svako ima neki svoj put i mislim pronalazila sam se u tome da budem sa tim ljudima u sportu i nekako uživala sam s njima. S njima sam bila ja, jer svako, na primjer, vi u osnovne škole imate toliko dece da svako ima neko, kažem opet, svoj put, neku svoju viziju, da nešto voli, nešto ne voli, a vi kad ste u sportu imate isti cilj. Mislim, istim kao putem idete i nekako onda je tako mnogo lakše sa tim ljudima i znati da pričate i da se družite i ne to. Razumevanje neko jest. Postoji na drugom nivou. Ti si sada na fakultetu, jeste. Upisala si management u saobraćaju, je li tako? U saobraćaju. Aleksandra kao na saobraćaj. Ona menja ovaj pravac, prebacuje se u saobraćaj, možete za par godina vidjeti na autokomandi, rešavat će nam sve probleme. Management u sportu, sport je u pitanju, nije saobraćaj još uvek. Kako, mislim sada ok, sad smo porasli, veliki smo, naučili smo da se nosimo sa stresom, ali opet fakultet uvek je škola, uvek ga ima i moraš da izostaješ, jednostavno tako je, ali jel bi rekla da si ipak uspela da jednostavno uspostaviš taj odnos realnosti sada fakulteta i takmičenja? Da, pa u neku ruku jesam, svesna sam toga da ja nisam osoba koja može da radi 100% jednu i drugu stvar u isto vreme i želim da uradim nešto 100%, na primjer, to je bilo olimpijske igre, žela sam da osvojim medalju, tako da ka tome sam išla i nažalost fakultet je morao tu neku ruku da ispašta i onda da kažemo prvo su bile kvalifikacije i to vi se kvalifikujete, kao što sam rekla, 4 godine se kvalifikujete za, to je, trudite se da se kvalifikujete, možete da uspete, ne možete da uspete, to nećete znati do samog kraja. Ja sam u decembru saznala to, tako da je te cijele godine ispaštao taj fakultet i onda sam morala ponovo da upišem drugu godinu. I kada sam završila to, tj. Kad sam upisala drugu godinu, predala sam neke ispite, uradila sam neke ispite pre nego što sam krenula sa tim pripremnim periodom. I onda, kad se to završilo, sad sam opet morala da ostavim sve po strani i da se fokusiram na
olimpijsku godinu, to jest olimpijske igre. I onda sam sve dala za te olimpijske igre, tako da ispaštao je, slažem se s time, ali eto sad imam priliku da se posvetim i fakultetu i da završim. Nema odmora za da. Tebe. Pa, nema odmora. Imam malo. Dobro, ići ćeš na more, odmorit ćeš se, nadamo se. Ali kao da će razmišljati o tome. Pa to je neminovno. Trudi se da to malo isključiš. Tamo gde ideš, možda ne bude toliko, evo je osvečica. Neće, ja mislim. Dobro, nikad ne znaš. Nikad ne znaš. Ima dosta istraba tamo. Obavezno. Obavezno. Neretko smo stvarno na Zdravo 20 pisali o tom momentu, taj period između srednje škole i fakultete ili srednje škole i odabira nekog drugog životnog puta. Apsolutno je legit i opcija da se fakultet ne upiše, opredelimo se za neke druge stvari u životu. Međutim, oni koji se opredele za fakultet, opredele se iz više razloga. Neko prosto želi da ima tu diplomu, neko stvarno smatra da je visoko obrazovanje jako važno, drugima je za eto, neko buduće zanimanje to i tekako potrebno. Zašto si se ti, pored svih obaveza koje imaš van, ajde, akademskog života, da ga tako nazovemo, predelila za fakultet i da li misliš da je visoko obrazovanje važno? Mislim da jeste visoko, mislim to je kao neko moje mišljenje, mislim da jeste bitno, ali nije kao presudno, vi možete dosta stvari da naučite, praksa je majka, kako bi se rekla, ali volim izazove, volim sebe da testiram koliko mogu i šta mogu i mislim da znanje niko ne može da mi ukrade, tako da bi voljela dosta stvari da znam i da naučim i upisala sam fakultet i sa stricem se dosta pričala o tome i on je rekao, nemoj da upisaš fakultet ako ti hoćeš da upišaš zbog mene, zbog nekog, nego upišaš zbog sebe. Ako ti to želiš, ako misliš da ti to treba, ti to upiši. I onda sam ja upisala i mislim da će mi stvarno značiti kad tad fakultet i želim da ga završim zbog sebe, čisto da imam i to i da dosta stvari naučim i na fakultetu. Mislim da je jako važno mladima da čuju kako neko poput tebe koji je stvarno posvećen onome što je primarni deo, jel te, njegovog puta i karijernog, mislim, sport kao profesionalni sport, to je ipak karijera, posao, ti svakodnevno moraš da treniraš, svakodnevno se pojavljuješ tu na treninzima, na svim pripremama, ali mislim da je jako važno kada možemo da čujemo nekog poput tebe da ipak prati i drugu stranu života, to je to, želiš da završiš fakultet, želiš da se na taj način usavršiš i ipak uspevaš da hendluješ obe strane. A mislim da je to sve ta moja povreda donela, jer kad sam ja operisala koleno, vi ne znate da ćete se vratiti, da ćete moći nastaviti da trenirate, šta će se desiti i nekako onda ti vidiš, pa sad ja nisam niko i ništa. I uvek može to da se desi, da ja sutra, mislim, ja jesam ostavila nešto sad iza sebe, ali mislim da imam još toliko toga da pružim, ali opet ja ne znam šta će biti, ja ne mogu da biram, ja mogu samo da pratim svoj put. Absolutno. I onda nekako mislim da moram da uvek imam neku rezervu, jer svi kao su fazonu, šta ćeš ti posle tekvondoa, šta ćeš ti posle, kao ja bi sa 30 završila karijeru, ne znam, možda nešto da se završim ranije, možda da produžim, nikad ne znam, ali kao to su mi neki planovi. I onda kao šta ćeš posle? Ja trenutno ne znam kao šta ću posle, ali imam neke kao eto stvari na kojima bih voljela da radim. I onda bitno je da barem imam nešto da znam gde ću. Sve bi opcije. Da. Kako bismo mi na fonu rekli o sve u dobroj organizaciji. Stvarno ako uspostaviš neki ritam i ako dopustiš sebi da ti nekad bude teško, da iskoristiš one dane kad si super, da odradiš stvari koje nisi mogao, mislim da onda sve može da se stigne. Ja se slažem sa tim. A dobro, mislim, nigde ne žurimo, ima vremena, ne mora ništa da se da u roku, smo 20-ima, tako je. A zanima me, sad si ti, jel te, lice ove naše sportske države i verovatno sad svi hoće da ti budu drugari. Možda oni koji pre nisu bili tu, sad se kao pojavljuju, kao da si Aleksandra, znamo se mi odavno. Da, video sam te ja. Da. Ali ko su ti ljudi koji su stvarno bili uz tebe od početka? Mislim, evo, više puta si pomenula Petru, pretpostavljam da je ona jedna najveća podrška, mislim, jedna od ljudi koji ti pružaju najveću podršku. A pored nje, ko su ti ljudi koji su tu bili od tebe
uz tebe od početka i da li je možda došlo do neke promene kad su prijatelji u pitanju, onda kada si krenula možda da u ovoj seniorskoj karijeri onako ozbiljno osvojaš medalje i tome znači. I na koji način čuvaš svoj mir kad je to u pitanju? Da. Dosta pitanja. Pa da krenemo to da mislim da se i godinama menjaju kao prijatelji, jer mislim svi mi sazrevamo kao ličnosti i sad opet po stoti put imamo svoje puteve i onda nekako mislim da kako se s kim uklopite i nekako je normalno da vi kako sazrevate neke prijatelje gubite, neki dolaze novi. Razilaze se putevi. Naravno, prosto. Da, i jednostavno ono, samo pravi prijatelji će ostati tu ili mislim nije bitno da li, na primjer, moja drugarica je upisala neki drugi fakultet, a ja neki drugi, pa sad ne možemo da se družimo zato što nismo isti fakultet i tako neke stvari. Mislim da je to sve ono normalno, ide svojim putem, ide svojim putem, ali nekako kada sazrevamo i rastemo, mislim da svi imamo manje vremena za svoje prijatelje, jer pravimo neki svoj život i ono, neće meni prijatelj moj doprinijeti mom životu kao da ću ja sad... da će ona nešto raditi umjesto mene, nego ja moram završiti svoje kao što sam započela. Tako da mislim da tu se gubi dosta kao vremena za prijatelje i sad tu se najviše gube prijatelji. Ali mislim da moji prijatelji eto, kao poznaju moj život, ja poznajem njihov život i nekako napravimo balans i možemo da funkcionišemo. Nisam toliko prijatelj, jesam naravno, ali čim sam ih izgubila znači da nisu trebali da budu, da su neki deo života bili i hvala im na tome, ali nastavljam dalje isto kao i oni. Ja sam neko možda učinila neki deo života lepim, ali mislim da možda drugi deo ja ne treba da budem u toj priči i to je sasvim normalno. Tako da mislim da nisam puno izgubila prijatelja, ali da će sad dolaziti, ja sam svesna toga, ali i to će biti baš teško da vi sad izaberete, da znate da ta osoba baš zbog toga što si ti Aleksandra Perišić tu kao ne Aleksandra Perišić osvajačica olimpijske medalje, nego Aleksandra Perišić kao osoba koja je kao i svi normalni. I kao što živim svoj život isto kao što i vas dve živite, mislim to je sve nešto normalno i nekako mislim da će baš biti teško pronaći i vidjeti ko je tu zbog Aleksandra Perišić ovako kao normalna jer je Aleksandra Perišić koja je osvojila medalju. Ali mislim da ću se naučiti i da ću imati te ljude koji će me malo vratiti na put ako se tako nešto bude dešavalo. Evo da ti kažem, Tamara i ja smo tu zato što si super. E, hvala. Super je medalja, ali ti si baš sjajna. Bolje si od medalje. Kako dali će tebi dati? Da, ja sad ovdje ono radim polako da do kraja mogu da ponesem kuću. Mami. Zašto da ne? Ićemo se da mi vratiš. Čuvat ću ti dok si na letovanju, pa onda... Može. Kad ja prošetam tamo mojim rodnim gradom, kao, aha, vidite šta ja imam. Ja bi to stvarno radila kako sam luda. Dobro, a sada prijatelji, tu su oni koji treba da budu tu, koji su ostali. A u tim tinejdžerskim godinama, sada svi smo svašta radili i bilo je tu mnogo prilika za zabavu i za zezanja. Koliko si se ti upuštala zapravo u sve te, ajde da kažemo, tinejdžerske stvari, sve što tinejdžerske godine podrazumevaju i onda kada si izostajala iz tih priča, jel si osjetila onaj FOMO sindrom, ono, ne. Fear of missing out, ne? Ne, nisam. Pa mislim, mislim u svom životu uživam jer ja radim stvari koje volim. Nekako imala sam naravno trenut, mislim svi smo i izlazili i sve to nekako normalno, ali znate kad su granice i kad treba da zaustavite i treba da radite, da se vratite na ono što treba da radite i da radite te stvari koje ste od malena radili, to jeste ja treniram tekvondo 4. godine i sada sam razmišljala kao da kažemo da odustanem i tako nešto i da me povuče neka druga strana, to bi bilo ono, ne znam, užas. Tako da nisam dolazila u te situacije da razmišljam da li mi to nedostaje, da li je krivo što ne izlazim, što nisam na rođendanima, jer kao napravim rezultat, osvojim medalju i onda sve to ima neki kao završni kao čin. Kao, svi imamo drugačije prioritete. Jeste. I onda nekako mislim da nisam uopšte imala to. Joj, što nisam sad na ovom rođendanu, što nisam izašla danas sa društvom, jer ja sam tamo gdje sam željela da budem. To osim medalju, da se družim sa tim ljudima koji su u sportu, da,
da ovaj, dođem kući u kasne sate, onako da posle takmičenja, a ne kao posle izlaska. Imala sam naravno i trenutka kad sam izlazila, ali mislim da je to sve nekako, napravi se balans. I ja mogu da izađem, mene niko ne zadržava da ja izađem, ali znam da ja sutra ujutru imam trening i da to neće biti dobro za mene. I onda nekako neću da se ja dođe do povrede, da mi onda organizam, to jest ishrana bude lošija, da je spavam preko dana, nego nekako se nađe na disciplina. Kad mogu da izađem, ja ću izaći ako želim. Ako ne želim, jednostavno ono, volim da budem i kod kuće da gledam film. Dobro, ti si pronašla onda svoj neki balans. Neki svoj mir, da. Da, to je baš pohvalno za, mislim, 22 godine. Nebitno čime se baviš ako u 20-im, generalno ako si uopšte u stanju da razaznaš razliku između toga, izaći ću zato što mi se izlazi i izaći ću zato što drugi kažu da treba da izlazim u ovim godinama, mislim da si već ono na pravo put. Ja sam baš kao taj tip osobe koji ja radim sada da bi uživala posle. Da bi posle mogla kao da provedem vrijeme sa društvom i tako to. Mislim, neću ja sa 40 izlaziti. Mislim, okej, kao zamisli svaki dan. Ne, nego kao... Aleksandar se vraća u 20-ima. Kao sada je krenuo. Sad su 20. Ne, nego sam... Sad radim da bi imala za sutra i da bi mogla da obezbedim sve za sebe, za svoju porodicu i za sve što sledi, pa ću uživati, imaću, mislim, kažem, opet ja uživam u ovome, jeste da je naravno i teško i sve, ali mislim, kažem, opet uživaću kada se sve to završi i imaću o čemu da pričam i tako da, eto. Sad si govorila i o toj odgovornosti, ajde, recimo tako, osjećaš se odgovornom i za sebe, ali želiš i da sve što postigneš na neki način bude i deo života tvojih roditelja kasnije, da obezbediš sebe, pre svega. Sve to donekle recept za burnout. Takva odgovornost u ovim godinama, pored svih mogućih obaveza i svih ciljeva koje imaš, ne bi bilo čudno da se nekad burnout i desi. I ako se desi, kako ga hendluješ ili da li možda postoji neki način na koji sebe treniraš, ajde uslovno rečeno, da do toga ne dođe. Da li znaš kada je vreme da staneš, da usporiš i da se vratiš onim osnovnim stvarima? Pa, mislim da tu glavnu ulogu imaju moji treneri, Petra i Peđa, jer oni znaju kad ja tako preteram za neke stvari i da me vrate na fabričko podešavanje, kako bi se reklo. Ali ja učim to vremenom. Nisam još svesna i, kažem, opet stvarno sam veliki perfekcionista i ja to sve mora da bude tako, jer ako meni, na primjer, jedan trening loše ide, ja napravim kao u svojoj glavi sliku da je to užas. A u stvari nije, nego jednostavno ja samo tako gledam. I onda nekako mislim da taj kao moj mentalni sklop u tom trenutku ne bude baš najbolji, da ja ne vidim sebe pravim očima i da ono, napravim da to stvarno izgleda nešto užasno, ali tu su treneri i moji prijatelji iz kluba koji me to vraćaju na ta fabrička podešavanja i moji najbolji prijatelji. Mislim da i oni, to jest njihovi razgovori mi mnogo znači da se ja tako povratim. Naravno i porodica i svi oni imaju uticaj, ali najviše viđam taekwondo klub Aziju, to je svaki dan viđam. Druga porodica. Pokolno, da, a roditelje i familiju ne viđam toliko često, ali uvek kada mi je teško i kada imam tako neke, kao da kažemo, ajde, prebačaje i da li je nešto, da li sumnje u sebe, onda mi se desi da stvarno sednem sa stricom i popričam o svemu što se dešava i da mi on nekako napravi tu sliku i da ja, to jest, on mi da kako ja da dođem do toga, da ja sama shvatim neke stvari, tako da on mi je baš, ono, da kažemo, life coach. Jel bi rekla da je on deo, ajde da kažemo, neke rutine kad je u pitanju mentalna higijena? Da. Naprimjer, eto, strica si pomenula više puta, stvarno su nam jako bitni ljudi koji su svesni pre svega načina na koji razmišljamo i u skladu sa tim nam i daju savete, guraju nas napred, ali u onom tempu koji nama odgovara je. Mislim, ja se trudim da ne budem toliko u komfort zoni, ali
I to mi on stalno pomaže oko toga. Ja sam kad smo sad, kad su bile pripreme mjesec dana pre, svaku subotu i nedjelju sam ja odlazila kod njega samo da mi očisti mozak. Mm-hmm. Bukvalno da pričam s njim i da mi pomogne i on je uvijek tu da želi da radi sa mnom i da mi pruži sve i da priča. On neće mene tapšati po ramenu i biti kao odličan si, nego baš će da mi kaže onako kako jeste. I on mene poznaje, zna kakva sam i zna kako treba sa mnom. I onda isto kao što ja znam za njega, samo što on više zna o meni nego ja njemu, to je logično. Pa znači cijel život. Pa tako je, jeste, da. I onda nekako, to mi je bio lek, to mi je bio neki mir, tu sam pronalazila mir. U njemu sam pronašla kao neki svoj mir, neku toplinu i onako ljubav i sve to. I samo sam se onako prepustim. Znači kao da vi dođete, ja sam, kažem, odem kod njega subotu i nedjelju, ja se osjećam najsrećnije na celom svijetu. Lični psihoterapeut, porodični. Yes. Deo tog psihofizičkog zdravlja jeste i san. I to je nešto na čemu stvarno trudimo se da stvorimo neku osnovu i na platformi. Neretko smo pričali i pisali o tome iz više različitih uglova. Da li misliš da je san važan? Jel spavaš? Kako spavaš? Sad kao ne spavam. mnogo je važan. Mnogo je važan zato što mi imamo ujutru rano treninge. Mislim kao rano, sad ne znam kome je rano, ali meni je 9 sati. Rano. Da ja budem funkcionalna. Mislim, jesam, ali to je baš ono 9 ili 10. Ali to je po meni, pa ne znam, ja prvo dok se razbudim, ono, u 8 sati kao treba da budem već budna, da budem spremna da će trening da bude spaninzi ili nešto, bilo što je udaračkog tipa, je mnogo naporno jer vi možete doći do povrede, bilo koje, da sam van fokusa, može da se desi nokaut, svašta nešto može se desi i onda vi morate da imate dobar san. I onda, na primjer, ja se stvarno trudim da legnem ono najkasnije u 12, ali pošto mi nekad imamo trening u 9 uveče i završene su u pola 11, vi ste pod adrenalinom, vi ste sad tad bi leteli. Mm-hmm. I onda ja tek mogu oko 1-2 da zaspim. Ja ujutru mi je u 9 trening i onda to baš bude, na primjer, naporno, pa smo sad stavljali treninge u pola 6, da bi, pošto je bilo tamanje i leto i sve i ne idu se u školu, deca mogu da, mm-hmm, da funkcionišu. I onda smo od pola 6 stavljali treninge da bi mogli i meni da izađu u susret, da bi mogli da ja imam normalan san, da mogu normalno se zdravo i hranim i sve to, tako da mnogo, mnogo je bitan san za, mislim, generalno ne samo za kao sport, nego i lako. Apsolutno. Stvarno je to, mislim da ako se ne naspavate sve to, ne možete funkcionisati sljedeći dan. Ako onda opet ne možete i tako ide u krug, mislim da s neke strane ta disciplina najbitnija. Da imate i taj san i sve što donosi, da imate tačno isplanirano kako šta ide. To je kao reset kompjutera. Noću se apsolutno regenerišemo i posebno sane noću. Dremka je u redu, podnevna. Ja to volim. Ali stvarno sane noću je izuzetno važan. Baš i koliko god to sad zvučalo, ali zbog funkcionisanja sutradan, kada je ishrana u pitanju, kada je ne samo mentalno funkcionisanje, već i fizički organizmu je jako važno da dobije tih 8 sati noću. Iako nekada možemo da funkcionišemo i na 5, ali nikada to nije ono full potencijal. A dobro, svakome, mislim da je to baš individualno, svakome odgovara nešto drugačije. Da. Naprimjer, ja sam provala da meni 10 sati sna treba da bih ja funkcionisala. To je mnogo. Ali neko dobro funkcioniše i ne znam, na 6, na 7. Samo mislim da je treba da damo sebi vremena da pronađemo šta je, koja je to satnica koja nama tačno odgovara. Jeste. I da, mislim, opet pratimo to i taj neki naš unutrašnji sat, što se kaže, tako kaže. Ženama i generalno treba više sna nego muškarcima. Baš sam čitala da su studije na osnovu kojih smo dobili to 8 sati sna su pretežno bile rađene na muškarcima, da. Ali kada su, jel te, posebno studije rađene na ženama, ženama definitivno treba više. Epo, dobro. Više dobro, ja sam iskoristila tih 8 uveče i onda dremkica. Još 2 popodne. To je da. A jel jedeš pre treninga tog ujutru? Sve zavisi. Sad sam počela, pošto mi kao treba snage, jake su treninzi i onda bolje da jedem ujutro, ali onda ustajem još ranije. Onda tipa u 7 da bi to sve lepo jela, normalno. Koliko pre treninga?
Jedem, o čim ustanem, znači ja kažem u 7, ustanem do 7:30 da sam već spremila, da već pojedem do 7:50 da bi mogla ti kao sati 10 da mi se neko kovar malo i svari i da ne bude ono pre treninga. Ali se zavisi šta jedem. Nekad se desi da jedem ovsenu kašu, nekad se desi samo pojedem bananu. Sve zavisi kako se probavim tog dana. Nekad slano, nekad slatko. Ali ono, samo da ne bude previše, nego nešto malo, čisto da bi mogla da imam te snage za trening. Okay. Proteini? Okay. Kada jedem ovsenu kašu, stavim uglavnom protein. Mm-hmm. Čisto da to bude taman i zasladim, a i, ovaj, i da bi imala kao energije. Ali u toku dana sve zavisi, ono, ugljen i sve ostale, ovaj, sve zavisi. To baš tempiramo kakvi smo u formi, da li treba u tom trenutku i kako je, da li mora se spuštati kilaže, sve to. I onda ako moram da smanjim ugljene hidrate, onda pojačam proteine da bi izgubila kilažu. Je li imaš nekog ko ti pomaže? Imam, ali uglavnom idem na svoju ruku iz razloga što ja poznajem svoj organizam. I kao ja znam kako će da mi reaguje lupam na pirinač, kako će da mi reaguje na lupiću sushi, kako će da mi reaguje na ovaj krompir, eto meso, i sve zavisi, na povrće, bilo šta. Ovaj, i onda nekako prepoznajem sebe i znam koliko mi treba. Ali ovaj, naravno da volim da pitam i da se kao konsultujem sa nekim. Koji ti je omiljeni cheat meal? Šta najviše voliš? Tri leće volim. Okay. Ja kao neko koji je netoleranta na laktozu isto mnogo volim. Obožavam, znači to mogu, ali vidiš sad nisam ga jela dugo, jer kao nisam smela i onda sam... Na moru. Na moru, na Kipru, tri leće si... A možda sad? Može se. Imamo ga tamo u frižderu, nemo. Ima dobar restoran, možemo uzeti. Naći ćemo nešto. Da. A posle treninga ili jedeš? Ja sad, ja i ishrana i trening, ja ne znam, mislim... Ne, sve zavisi. Baš, pa me sada zanima iz prve ruke. Jutarnji, da, popijem protein. Ili tako nešto. Mm-hmm. Ili sačekam ručak. Sve zavisi koliko sam umorna i koliko, da li posle treninga imam još neke obaveze. Ako posle treninga imam još neke obaveze, onda tek čekam ručak. I onda posle ono ide, sve zavisi opet šta se jede. Može se jede tortilje, mogu da se jedu grašak ili tako neka kuvana jela, da. Ali ovaj, imam najveći problem je posle treninga uveče. Pa to. Tad ne smijem da jedem, a tad se nekad desi da pojedem. Najviše, tad si najviše. Tad mi najviše traži, jer pogotovo tad sam ono, adrenalin, hoću sve, sve ludilo i onda hoću da jedem. I to me tad moram da stavim tačku, nema, idi spavaj. Mislim da treba da istražiš malo one alternative, bukvalno imaju vežbe. Aha. Koje su više mentalne vežbe za to kao supresovanje. Ali ja kad, nešto znači, ja kada krenem tako kao ovaj, te pripreme deo, taj kada se kreću takmičenje i sve to, ja sam stvarno disciplinovana i ja umem ono da spustim i kilažu i sve to, da moji treneri budu, Aleksandra, možeš malo da se ugojiš, ajde država i pa kreni da skidaš, da. Ili tako nešto, zato što ja baš ono, ne, sad moram da skinem, zato što onda ću kasnije samo radišiti kilaži, ne, ja moram da skinem, to je kraj, mora tu i onda oni polude. Ali dobro, evo, dobro ti ide za sada. Da, ide okej, okay, da. Ide. A da li možda u svim tim obavezama tvojim ima mesta i za ljubav? Da vas držimo u neizvjesnosti. pa ne znam. Aha. Možda ima, možda i nema. Ok. Fair odgovor. Apsolutno. Pričat ćemo posle. Ok. Tako posle. Okay. E sad, šta planiraš dalje? Je li imao skoro neko novo takmičenje? Kako ti je dalje, da... kako bi Novak rekao? Da možemo da očekujemo neku novu medalju ili nešto tako. Pa ja... Sad odmor, to znamo. Da, pa priključit ću se ekipi kao sa takmičenjima od oktobra. Do tada ću početi polako da treniram i sve to i onda više ću ići zbog sebe da na takmičenje ovako da bi uživala i sve to. Imamo finalni... Kako si to rekla da bi uživala? A napokon da malo opušteno, onako rasterećeno. Imamo finalni Grand Prix u decembru ili novembru, nisam sigurna, ne znam tačno još ništa ni gde ni šta je, ali tu bi trebalo da idem. I sledeće godine imamo svetsku u Kini
I tu bih stvarno voljela, pošto sam bila druga na svijetu, voljela bi da eto krenemo, da se tamo pripremamo za to, da imamo, da nam to bude kao pik za tu sezonu i da tamo osvojimo ovaj zlato. Mislim, ka tome ću da ciljam, a sad naravno vidjet ćemo šta će biti. Ovaj, ali ja se nadam tome, iskreno. Mi maksimalno navijamo za to. Ispratiti sve u potpunosti, ne možemo baš da odemo do Kine, ali ćemo svakako. Who knows? To je za godinu dana. Možda, eto, možda. Što da ne? Ništa, ako odemo, mi te zovemo, očekujemo tamo akreditacije neke. Sprobat ću vas ja. Kad smo se već istimali da dođemo, reći bi bio i da uđemo. Da probati da bude malo trener, jedno da hladim. Čisto se zamenimo. Ja hoćeš u borbu da uđeš. Super, može. Da, ja ću u borbu. Sad će polako krenuti da trenira od svoje tolge godine. Tamo se do godine spremam za... Moraš da se uvojiš. Ja ne došao 10 kilograma. Pa dobro, jel, ti si više od mene, pa mi kad bismo bile, ja bih samo sela bolje nego da čekam da me trese. Pa kao. Da, dobro, to je Kina, sljedeća godina, planovi za budućnost. Ako se vratimo u prošlost, pa čak i na osnovu onog prvog pitanja koje je bilo, evo sada Aleksandra koja sedi u ovoj stolici, divno izgleda, divne stvari ostvarila ove godine, tek će ih ostvariti. Ja se nadam. Šta bi rekla maloj Aleksandri od 4 godine? Pa da prati svoje snove, da koliko god je to i prepreka bilo i svega što se dešavalo, da samo to može da me ojača i da ja mogu da posle toga budem nešto mnogo, to jest bolje, i da mogu da rastem i da se razvijam i da samo pratim ono što želim. Tako da mislim da to bi rekla. Na taj način se ostvaruju ciljevi. Pa jeste, mislim, ono, koliko god, kažem, opet imali ti nekih krivina i sve to, da su ti svi ljudi bili deo ovoga da ja dođem do toga i da su mene usmeravali i da su pravi ljudi bili u tom trenutku da me guru na pravi put, da ja nastavim pravo i da koračam. Mnogo je mladih koji imaju isti ili slični izazove, pa čak i potpuno suprotno, opet izazov je izazov, suočavamo se sa njima na svakodnevnom nivou. Da. Koja je tvoja poruka za naše gledalce? Pa isto, mislim da svi smo mi isti, mislim, u neku ruku. Pratite svoje snove, koji god da je put u pitanju, da li je sport, da li je novinarstvo, bilo šta da je u pitanju, mislim da samo treba da prate svoje snove i da koliko god je teško, posle kiše dođe sunce, mm-hmm. Tako da mislim da treba da idu. Mislim, ja imam inače te to važno nozi posle operacije, yes, da to je bol koji osjećaš danas je snaga koju ćeš ostiti sutra. Tako da mislim da eto možda to može da se kaže za apsolutno vaše gledalce. Tako da eto. I za sve ljude. Hvala ti puno, Jana i ja smo uživale, stvarno. Hvala ti pre svega na svim momentima koje si podijelila sa nama i onim dobrim i onim lošim, tako da verujem da je ovo samo početak i da ćemo se možda kroz koju godinu, imaš ti još vremena da budeš u 20-ima, imaš još 8 godina, tako da se nadam da ćemo opet ponoviti ovaj razgovor. I ja se nadam, baš mi je bilo lepo s vama. Gledali ste još jednu epizodu Zdravo 20. podcasta, sa nama je bila Aleksandra Perišić. Ako već niste, zapratite kanal, podelite video i ispratite nas na svim, kako društvenim, tako i audio platformama. Vidimo se u sljedećoj epizodi.